Jeste li znali da kada na bolno mesto na telu namažete himalajsku soj maslinovo ulje, to mesto postane slano i masno? Kad smo kod masti, prsnula me slanina i stiganja. Zašto nas uvek povrede oni koje najviše volimo? Inače, ako kupiš pakovanje sladoleda, čisto da ga imaš za ne daj Bože, svaki trenutak postaje ne daj Bože. Zdravo svima, decembar se bliži kraju, time i ovaj dnevni apload. Nastavit ću naravno nešto u januaru, ali neće biti ovako svaki dan. Trebamo da se odmorim, imat ću neke druge obaveze, a i realno nema potrebe. Sad čisto jurcem da ispunim da to bude svaki dan do kraja meseca, tako da je bolje malo iskulirati. I ovaj današnja epizoda, šta je bilo drugo, mudrolije sa interneta. Pa idemo. Kad dođem na red u prodavnici, a ona ispred mene ima 33 želje i pitanja, plaća karticom, zaboravi pin, menja treku za račun i na kraju nestane struja. A ste vidjeli onu reklamu za četkicu za zube? Kaže, daje osjećaj profesionalnog pranja zuba kao kod stomatologa. Znate, da li je vama nekada stomatolog prao zube? A ovako ću i ja jednog dana šetati plažom sa svojim psom daleko od svih problema. Mislim, glupo je kad se čovjek oženi u 22, pa svi kao nešto slave i veseli su. Poenta je da se udaš ili oženiš kad svi dignu ruke od tebe. Tad da vidiš šta će da bude veselje. Ej, znate, ono sa upoznavanjem. Ti mora da si lav u horoskopu. Nisam. Jarac? Ne. Riba? Bik? Ni to. Rak? Da. Znala sam. E, onda se smuvate, pa počinje ljubomora. Ma kao, gde si? Na sahrani. Daj mi popa! Pitao sam da kupimo gajbu piva za 15 evra. Rekla je, ne može. I onda je, bez da me je pitala, kupila dnevnu kremu od 65 evra. Rekla je, to kupila zbog toga da bi mi bila lepa. A rekao sam joj, gajba piva bi više pomogla da mi bude lepa. I tako je počela svađa. Pitao sam je gdje bi volila da idemo za novu godinu. Rekla je negdje gdje dugo nisam bila. Predložio sam joj da ode u kuhinju. I tako je počela svađa. Lepo sam sedeo i gledao seriju. Ona je sela pored mene i kaže šta ima na TV-u. Rekao, ima prašina. I tako je počela svađa. Nagovestila mi je šta želi za rođendan. Kaže, nešto crveno što od 0 do 100 stiže za 3 sekunde. I ja ju kupim vagu. I tako je počela svađa. Gleda se ogledalo i kaže, jao vidi kakva sam, debela, grozna, nikakva. Ja šta ću, ajde bar da udarim neki kompliment, rekao, ali zato odlično vidiš. I tako je počela svađa. Ej, bili smo nekoj godišnjici i jedan stao pije čašu za čašom. Ona kaže, vidiš, kaže, nisam pre tebe bila dugo i od kad smo raskinuli, ona prestaje da pije. Rekao, ko bi rekao da će čovjek toliko dugo da slavi. I tako je počela svađa. I sve to nekako ide, dok ona malo ne počne da previše vodi računa o sebi, pa prvo ostavi cigare pre mjesec dana. Pa onda posle dve nedelje ostavi i kafu. Prođe još dve nedelje, ostavi leslat kiše. Bato, nema više, ti si sljedeći. I na kraju jedan savjet koji se tiče seksa u kolima. Kod seksa u kolima najbitnije je da imaš kola. Zapratite me za više savjeta. Hvala. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste volili da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. U međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.